vas da vam predstavim jednog mladog, nadarenog čoveka koji se zove Marijan Marko Micić. A vidjet ćete šta on radi. Ajmo, devojko, uđite, molim vas. Ovo su modeli. Dakle, obratite pažnje. Evo ja kakav sam, ja džentlmen. Pa va, hvala Aleksandre, hvala. Pa gde je pomoć? Za početak da se povežem. Dobro večer, dobro mi došli. Evo ovako ćemo mi kod devojaka. Da stanemo. Ovo su, Marko, jako neuobičajene, ekstravagantne frizure, takvi su i modeli. Bože, ste lepe. Pa ja ću vas podržati u tome. Pa dobro, radi se o tome da je ovo narandžasta devojka Nađa i ljubičasta devojka, da su to takmičarske frizure sa kojima sam ja nastupao u Moskvi prošle godine na svetskom prvenstvu. Dobro. A ove dve devojke predstavljaju moju avangardnu liniju, s kojima ja nastupam kad se radi revije. Kako vi ova devojka u crvenom, kako vamp izgleda, onako baš ono. Ja moram da vam kažem da ta devojka ima troje dece. Svaka čak! A moram vas jedan aplauz za ovaj model u crvenoj kaljini. Troje dece. Stimulišite Vučiće, stimulišite, pogledajte vi ova. Da, da, na rađenje. Pa malo pre su izjavile da su postale ove simpatizeri radikalni. Pa vidi, dobro, dobro. I one drže, izvinite, prekinula sam vas, dakle, ova divna ženica koja ima troje dece, svaka čast. Jeste. I Milena. Znači, to su moje avangardne linije. Samo ste jedne devojke zaboravili ime. Molim? Čuli smo za tri devojke, samo ste jedno ime preskočili. Nataša. Nataša. Šta je? Dobro. I one imaju u ruci isto vaše kuku delo. Jeste, maske. Ima glavi u ruci, dobro. Ove su fenomenalne maske, stvarno. Hvala. Pa maske, one predstavljaju sve ono što ja ne mogu da ostvarim u realnom životu, otprilike. To znači? Pa ta moja želja i potreba za glamurom, za lucidnošću, za sjajem, za štrasom i perijem. Jako to lepo izgleda. Dajte jedan aplauz. Stvarno lepo izgleda. Stvarno. Takođe, devojke nose nakit koji sam ja radio. I nakit? I nakit, jeste. Šta vi sve ne pravite? Pa sve što treba da bi jedna žena izgledala kompletno. Čekajte, ovo je na pamere neka. Dobro. A decu, to ste napravili ili ćete te tek... Radimo na tome. Naravno, to da čujem. Jao, to volim da čujem, dobro. Fantastično. Ne znam šta bih vam rekla. Stvarno fantastično. A i modeli su vam fantastični. A vama, majko, svaka čast za troje deci i za liniju. Svaka čast. Da. Dobro. A što su rekli da će da glasaju za radikala zbog gospodina Vučića? Pa ne znam, to morate njih da pitati. Pa sad ću da ih pitati. Ko je rekao? Ja ne. Nataša ti sigurno. Ja. Da čujem zašto. Uvek sam glasala za gospodina Vučića. Zaista? Da. O što? Simpatičan. Simpatika. Kratko i jasno. Bravo. Devojke, divne ste. Puno vam hvala. Puno vam hvala. Marko, puno hvala. Vidjet ćemo se, još ćemo sarađivati. Da, pa da napravimo nešto za novogodišnju emisiju, da nam dođete s nekim maskama, devojkama. Hvala puno. Ovo je stvarno super. I ste na ovim idejama. Da, hvala vam. Prvo pomoć. Nataša. Hvala vam, Eli. Hvala mnogo. Pozdravite se. Da najbolje. Hvala vam. Na kraju ispada da ja treba da dobijem honorar neki od Srpske radikalne stranke, ovako, baš vam radim na rejtingu.